Dobrodošli u moj novi video. Danas igramo 99 noći u šumi s mojim rođakom. Ovo je prvi put da igram Roblox na mom kanalu. Zato ćemo danas da preživimo oko 50 dana. Ja sam preživio 252, ali ne mogu sad stojati jako puno. I zato... Bilo nekada do 50, da ne bude prekratak video. Predug video. A, da. Aha, stavi crafting bench. Dobro, 2 kopa. I gdje je kol? Daj kol. Čekaj malo, čekaj. Daj kol. Ne. Daj kol. Gdje kol? O. Ja sve se sredi. Dobro, ajde stavi. Stavi bre ovdje bre. Kod mene je bio kol. A ne si dam to. Kako pravi uhvati njegov? A, jel ćem to tako? Neće. To je bilo za prvi. Ja sam potas gambler. Za ovo nisam trebala biti gambler. Stvari ne, ja sam spašala bez. Ti šta imaš, ili? Najjaču klasu do Cyborga. Cyborg je prvi, Alien je drugi. Cyborg, Alien i onda ide Assassin. Assassin je najgore. Dobro, Jaka, ali nije toliko. Doslovno, nije da toliko. treba napraviti 300 džemova, za 100 katana je slablja od spira. Da. Od spira, je za to tako treba da bude 300 džemova. Možda i malo manje. 350. Ne, Cyborg, pa ona koja, imam novu barem, pa ona koja kao življava haltiste. Da, a kako se vi kaže, kako se zvala? Ne. Mogu da uhvatim bol. Yes! Si? Dobro, propala je pola. Gdje je Bolt? Bolt ne... Vidite s koji bajan. Ne, oni vide, ne ti vidiš, ti znaš, ti možda vidiš. Oni su u gameu sa mnom. Ja da uzmem ovaj vuk. Nema zvanje, kaj će? Može da... Full canister. Imamo različne imena. Full canister, vi kažemo full canister. Coal kažemo coal. A oil barrel kažemo oil barrel. To se ne čudite kak kažemo. Gore. Da, to na turski. Na turski? Turski, ne čekaj sad. Mislim da... Mislim neka na turski... Rabbit. Rabbit. Da, to je ne. A misliš da je na turski? Pa turski, Turčine jedan. Za Turčin. A turski je! Našla sam ti Wolf Pellet. A turski je. Našla sam ti Wolf Pellet! Ne li je na anglijski bunny? Na engleski bunny food. Znači isto ti je, ima 2 naziva. Rabbit i bunny food. Nauči se jedno. Amanda! Samo mi izbacile samo ove glupe iteme moje. Ti nađi mi bunny food. Nađe, šta to? Evo ga, on među tebi. Imaš i Wolf Pellet i bunny food dolazi. Sad ću to. Ja sam našao veliko ceka.
Так що тут гуде. И гудек, что ты нашла? Я сам главный. You are hanging. Что ты рядом? Что ты рядом? Пошив. Замислимо. Чекай. Немoj. То я купуjem, šta ću drugo da kupim? Nego to. I ja. Uzet. Bude. Zašto? Ja imam good tek. Spiril revolver, ne znam. Spir je super. 100 put bolji da Evo ga, Bani sam ubio, sad mi treba hraniti. Imaš u bazi Bani? Ne, Bani sam ubio za sam. Spir je 100 put bolji. A znam, ali ne. Jedno ga dete mogu od jednog hita. Ja mogu ga spasiti s jednog hita. I mogu se bandažirati tak budu na kraju. Nemoj ga spati. Ja ću spasiti. Umri. Akorn! Ne, to što? A mogu plentati. Ne da mi. To je novijaci i to se sadi na drveću. A ja upao. A ja, brat. A ja. Odakle čujem medvede? Otpusti. Sad nemam plaže. Što ti radi? Evo strik. Jer sam ti rekla da ne ideš da spašavati. Uzmi mi ovo. U kojem? Pravi sve sreću. Nemam drugo posla. Rekao si da imaš da se bandažiraš. Aj, bandažirao sam se. Pa šta si se bandažirao, majke ti? Šta si igrat? Igraj se. Ako ne bi da je spasio. Ne, ne možem. Možda ću ga ovdje dobiti. Ako nađu banku. Neću se bandažirati. Ću se revive. Banku možda. Umirem. Ajde, jedan ban. Gdje je mili? Hajde, jedan bandaž. Molim te. Imaš 2 pokoja. Jao. Kaj si ovo? Umire, majko. Umire. Šta će mi ovo proći? Može kod djeteta ću da dobijem. Kod deteta ću da dobiješ. A jeste vidjeti. Šanse su 1%, a 99% će da dobiješ. A dete ne mogu Svega? dobijem. Svega ćeš da dobiješ, samo neće pomoći. Ja rekla! 1% šansi dobila je od tih 1% šansi. Ja sam ga prizvala. Doslovno da je Muna prizvala. Da Muna uđe u 3D da te ganje. Uj. Samo još umri. Umrit ću kad preživimo 50 dana. Može. Tad može, sad ne može. Broken hrana. Broken eat. Gladna sam, brate. Pa nosi sve ovo za... Napravi roštilj. Želim roštilj. Uzmi ovaj fen. Gdje je hrana? U mom steku. Pa, ajde dođi da je doneseš. Čekaj malo, aj ti ovdje uzmi dete. A uzeo se. Ako ne želiš da me revajvuješ. Dir. Sunce, tvoj dir. Ali stvarno ovdje u šumi. Evo ga. Ja sam gladan. Ti će mogu ovdje. Ja hrana. Nabuđen. Sada upgradeam bench. Napravim krokpot. Krokpot napravi. Što zbiram. Gladno sam krokpot. Niko pojačko. Lesti wood. Koliko treba?
Ні. Без сонячної пам'яті. Так де що? Це правильно автомат? Не. Ну, говори. Так це мало би певно... Ставим. Ставим чого тут, де місце. Ставил? Ще греб ставлю то. Бо я купив зробив. І не стражен за строн. Буде стражен за строн. Ну, також треба не страшно. Двоє каже, мені не каже. То значить, один треба такого дерева, другий да ставлю. Ну, я третій ставлю. За левел 6 2 3. Не molim te kako ti se molim, nemoj da spašavaš drugo dete, ja ću... Uzem fuel kanister kod njih. Molim te, nemoj. Run! Molim te, beži. Uzem fuel Gdje je kanister. drugo dete? Ja ga ne vidim. Gdje si ga ovdje? Joj, mangupa. Pa, već 11 minuta Imamo snimamo. ovdje 3 šanse da dobijemo. Imamo tu level 5 campfire. Ne, umrem! Doj, dobro ti pomoći. A si rešila te vuku? Ne. Dobro, hvala, teško je njih rešiti. Ja kad sam sam preživljavao 252 dana, ubio sam Sam si preživljavao, da. a jednom sam preživio sam. Ali samo to kad si oborio, rekao sam ti bio. Nisam, kad sam, Ja sam otkrio. I ja kad sam jednom preživljavao sam, nisam 252 dana, sam sam preživljavao tako bez veze. Putao sam drugo dete sa ray gunom i bilo je jako teško ga ubiti. To sam ga i ubiti te vukove i našao sam rifle. Sad sam ubio drugo dete jedno 5 minuta. Sa čim se bježaš? Sa Alfa Karnić. Ubi ga. Sa čim da ga ubiješ? Ja imam raj. Daj bude. Još za mi. Meni je telefon pao. Ja ću umrem ubio Vuka. Ne ubio Vuka. Šta si izašao? I zašto me tako mentalno stvarno nateralo? Evo, to sam jedva čekala. A dobit ćemo slabli cyborg. Molim se da dobijem sad. A dobit ćemo slabli cyborg. Pa ne možeš gospođo. Kod mene je palo. To teleportiralo sad. I napravit ću zamke ili da skupljamo za good bed. Dobro, sad ću kopam drva. A trebam da isključim telefon, pa da isključim, možda da isključim. Ček, probat ću. I sad da se puni. Ne, nije mi prazna baterija. Baterija mi je Što su što. zemljanci ubijeni? Šta ne svijetli? A kad svijetli, nisu ubijeni. Ali gledaj, sad sam došla, ubijene su. Pa ne, zašto ne svijetli? Ne, obično nisu ubijene. Jo! E sad da njih. Nisam ubijena trči. Je unutra? Ak, nemam ništa. Ajde, otvori česko deta. Otvori, imaš jedan ovdje često kućici na drvetu. Molim te. I taj sam otvorio. I dobio sam rad. Ali namo... Ne, ovdje.
Dobro, sad ću tek da pojedem na nešto. Jao, i tražim da... Da pravi Battlefield procesor. Ne tražim ništa, samo dođi da me spasi. Uzbunio sam. Čekaj, sad ja nemam hrane posle kad dođe po tebe. Ajde. A stavim se animaciju da je bolje, ima X. Ajde. X ima onako kad Ne se... zanima me da li ima X ili nema. Ne, zanima gdje se nađe onda. Ajde. Ili tražim. Ovo snimamo već 15 minuta. Da je do 30. I do pola sati, posle idem mi se reload od 10 dana. Što? Au, gdje si ti ušla? Do 2. Ne znam. Stvarno ih vidim nego... Pa ništa, ponovo ćemo game. Juj, kako ću da... daj mi nešto da kažem. Ljudi, izvinite, svakako bismo još malo da igramo malo... Se desila nezgoda ovdje, tako da... A, inače, imamo 252 dana, tako da nismo na ubovi. Možda će da imamo još jedan video sa 99. Tako da, bye bye, čao. Jel te snimaš? Jes, snima. Gdje? Ćao! Ćao!